Treći talas korone ne posustaje. Skoro 7800 zaraženih, a 69, nažalost, umrlo. Na snazi nove mere, otvorena nova bolnica. Kao što mi kaže direktorka ove bolnice, Tatjana Adžić, razmišljam sada i jedva čekam da obučem ovaj beli mantil i razmišljam o tome kako ću da vodim ovaj svemirski brod. Šta je pozadina napada na brata Dragana Đilasa? Naprosto proizvodnja neprijatelja. Znači, ovo što se nama dešava, to je životinska farma. Ko nije čitao, nek čita. Ko nije gledao, ima crtani, pa može i na crtanom da vidi. Bukvalno mi živimo životinsku farmu. Stiglo je i izvinjenje sa danom zakašnjenja. Izvinjenje u moje ime i u ime partije koje pripadam. Bez obzira na to što znam koliko su drugačije i časnije namere bile onih koji su to izgovarali. Jako je dobro to objasnio. Da li i zašto političari lažu? Prepoznajemo li laži i zašto ponekad ipak pristajemo na njih? Ko zadatke šalje golubom pismonošom, a ko koristi internet u temama dana i o online nastavi u Srbiji? Koalicija za dobročinstvo traži ukidanje PDV-a za donaciju hrane. Donacije bi se povećale za blizu 160 miliona dinara godišnje, što bi negde bilo dovoljno da se obezbedi blizu 1,2 miliona obroka u narodnim kuhinjama. I taman kad se završi emisija večeras u 19 časova, počinje koncert Marije Šerifović za Minju, koji će biti emitovan uživo putem platforme Jukebox među nama. Jukebox među nama, danas čovek koji je osmislio mesto na internetu za svoje kolege, pevač Nikola Rokvić. Kad želiš drugim, deli sreću tu, kad si srećan, lupi tada dlan od dlan. I dobrodošli, dobroveče, petak, dan pred odmor, ali neobičan petak. Naš gost u prvom delu emisije je novinar Đorđe Vlajić. Zašto kažem neobičan, posle dužeg vremena, jedan petak gde su nove mere i onih famoznih 17 sati, ne, nije policijski čas, ali nove mere jesu na snazi. Dakle, pre samo par minuta, nove mere za borbu protiv širenja pandemije koronavirusa su stupile na snagu. Zbog toga su naše reporterke Nataša Jovanović u Beogradu, Sanja Eker u Novom Sadu i Miljana Đorđević u Nišu. Nataša, polazimo iz Beograda. Vidim da ima ljudi u Knez Mihajlovoj ulici. Kakva je atmosfera? Rado, verovali ili ne, ljudi je više nego ikad. Možda smo očekivali nešto mirniju atmosferu s obzirom na to da su se prodavnice tačno u 17 časi zatvorile. U kafićima, boga mi, do poslednjeg minuta bilo je gostiju, a ljudi, čini mi se, nikad više na ulicama. Trenutno rade jedino još kiosci i apoteke. Novogodišnja rasveta je tu, tu je i Deda Mraz i prilično mnogo Beograđana izašlo je u šetnju. Šetanje u ostalom nije zabranjeno, tako da svi verovatno koriste svoje slobodno vreme, petak popodne, i na trenutke deluje kao da će da se dogodi neka žurka ili da ljudi idu u neki izlazak, iako znamo da trenutno zapravo i nemaju gde da odu. Ovom prazničnoj atmosferi smeta jedino košava koja je na trenutke nemilosrdna i u ovim trenucima i nije baš prijatno stajati na ulicama Beograda, ali grad je prepun, mogu da primetim. Ti se kasnije, Nataša, mi odlazimo u Novi Sad. Sanja, pa vidim prolaznike i u Novom Sadu. Izgleda da su se i Novosađani rešili na šetnju posle 17. Rado, gotovo identična situacija i u Novom Sadu kao ova u Beogradu koju je Nataša upravo opisala. Jeste, ima dosta ljudi na ulicama Novog Sada. Nismo baš obraćali pažnju na to ko od njih nosi masku, ko ne, ali zapravo može da se primeti da ljudi kada se kreću u malo većim grupama da imaju maske na licu. Ono na šta jesmo posebno obratili pažnju jeste koliko ljudi ima, pošto smo ovde bili jedno
jedno pola sata, 40 minuta pre ovog uključenja. Tada su butici još radili, pa smo obratili pažnju koliko kupaca ulazi u istom trenutku u bilo koji butik i ono što jeste činjenica da je u proseku dvoje ili troje ljudi i da svi oni imaju maske na licu. Isto tako kao i u Beogradu, valjda su ljudi najraspoloženiji da odu u kafić i da popiju kafu, pa je tako do samog zatvaranja bilo i ljudi u kafićima. Samo za kraj da kažemo da je ova mera donekle, razgovarala sam u stvari sa ljudima koji i drže butike i bave se ugostiteljstvom i tako dalje, sve ih je ova mera zbunila u smislu da im nije jasno zbog čega su recimo neki manji butici takođe se zatvaraju, dok s druge strane recimo državne firme ili nešto slično gde ima više ljudi u jednoj kancelariji rade redovno i s te strane zbog čega se zatvaraju manje radnje. Oni se pitaju zbog čega je takva mera uvedena, jer oni tada nisu bili u riziku, a svakako je u riziku sada njihovo poslovanje. Ali pratit ćemo situaciju pa ćemo vidjeti kako će se sve ovo odraziti i na ekonomiju, ali pre svega na epidemiološku situaciju u Srbiji. Hvala ti lepo, Sanja. Miljana, da li su i u Nišu nove mere očigledne? Rekla bih da u Nišu najmanje ljudi iza tebe ima. Pa Rado, iza mene možda nema puno ljudi jer su mnogi videli kameru i otišli iza kamere. Međutim, ima dosta ljudi. S obzirom da je prethodnih dana bilo jako hladno, sada je nešto toplije, 8 stepeni je trenutno u Nišu, tako da ima ljudi koji su verovatno izašli u šetnju, a boga mi bilo je i onih koji su došli do nekih ovde objekata, odnosno do butika pa i tržnog centra obližnjeg i pokušali da u 5 sati uđu, a onda su shvatili da zapravo su nove mere na snazi i da butici ne rade, kao i tržnici centar ispred koga je zapravo do pre par minuta bilo puno ljudi. Sada ih već nema jer su se vrata zatvorila. Ono što sam ja primetila jeste da na mnogim ovde buticima, odnosno prodavnicama, nema nikde naznačeno da rade do 17 sati, iako su, kako smo mogli da primetimo, u 15 do 5 ovde već dakle, čistile radnice u buticima i radnici. Videli smo da već polako zaključavaju, tako da su ispoštovali mere, može se reći, ali kažem, ipak je prijatno jedno veče, tako da su mnogi iskoristili da prošetaju, a mnogi, kažem, ishvatili da su nove mere na snazi. Hvala ti lepo, Miljana. Hvala, dakle, Sanji i Miljani. Nataša ostaje sa nama. U Srbiji su, Nataša, na testiranje stigle i ruska i britanska vakcina protiv koronavirusa. Ali sve se češće govori da bi u Srbiju neke vakcine mogle i da se proizvedu. O čemu je zapravo reč? Pričali smo, odnosno naznačene su neke situacije, juče smo malo o tome govorili u emisiji. Ko to može zapravo i da li može u Srbiji? Da li je to izvodljivo? Da, pojavljuje se ta informacija u medijima da bi i Srbija mogla da proizvede vakcinu protiv COVID-19, iako mnogima u ovim trenucima to zvuči kao naučna fantastika. Ukoliko bi se država odlučila za takav potez, takvu vakcinu mogao bi da napravi verovatno jedino institut Torlak. Mi smo pokušali u ovom institutu danas da saznamo da li postoji takva mogućnost, međutim, već mesecima ne dobijamo odgovore od direktorke ovog instituta, niti se ona pojavljuje u javnosti. Danas sam pokušala da razgovaram i sa mnogim stručnjacima koji su nekada radili u institutu Torlak, ali niko o Torlaku ne želi da govori javno, pred kamerom, i nekako mi se čini da već mesecima, a možda i godinama, je upravo institut Torlak jedna tabu tema u Srbiji. Ako bi se vakcina protiv COVID-19 pravila u Srbiji, mogao bi da je napravi jedino institut za virusologiju vakcine i serume Torlak. Ovako nešto nije nemoguće, kažu stručnjaci. Moguće je, ali u ovom trenutku to ne može da se uradi bez obuke kadra, izgradnje kapaciteta i nabavke odgovarajuće opreme. Da li Torlak raspolaže neophodnom tehnologijom? Da li bi se mogao obezbediti odgovarajući stepen biološke bezbednosti i odgovarajući kadar koji bi to mogao da radi? Uz sve napore nismo uspeli da saznamo u ovom institutu. Oni koji su nekada tamo radili ne žele ili ne mogu pred kamere, ali kažu da Torlak danas nije ono što je nekada bio. Kad postavite neko kompetentno rukovodstvo,
onda je jasno da vam nije primaran interes naroda i narodnog zdravlja, nego da stavite šapu na jednu prosperitetnu kompaniju i da sedite kao limun. Direktor Torlaka već 7 godina je fizijatar. Pre doktorke Stojiljković na čelu ove ustanove bili su hirurg i ginekolog. Bilo je i štrajkova i, kako tvrde dobro upućeni, ovaj institut kadrovski je opusteo. Optimisti ipak tvrde, Torlak se može oživeti samo ako država to hoće. Ukoliko bude postojala volja, ukoliko se to proglasi ciljem koji je vitalan za funkcionisanje društva, moguće je u neko dogledno vreme tako nešto uraditi. Dogledno vreme je verovatno narednih godinu dana. Proizvodnja vakcine protiv COVID-19 doprinela bi ne samo zaustavljanju epidemije, već bi nova tehnologija proizvodnje vakcine mogla da pomogne u zaštiti od drugih bolesti. Ako bi to bile RNK vakcine, onda bi se jako proširio spektar bolesti protiv koje bi mogle da se prave takve vakcine. To nisu samo infektivne bolesti, to su i različiti maligni tumori. Znači, bilo bi veoma, veoma korisno. Dok ne počnu da prave sopstvenu vakcinu, stručnjaci na Torlaku trenutno ispituju rusku vakcinu Sputnik 5, koja je sinoć stigla u Beograd, a koja je već počela da se daje u Rusiji. Nataša Jovanović, Televizija Nova. Nataša, danas je otvorena i COVID bolnica u Batajnici. Kada se očekuju prvi pacijenti? Rado, bolnica u Batajnici otvorena je jutros, a verovatno već u ovim trenucima prima prve pacijente. Ovde će biti smeštani pacijenti koji su svih prethodnih dana bili raspoređivani u bolnice po unutrašnjosti Srbije i, kako je rekla premijerka Srbije Ana Brnabić, ovo će u mnogome rasteretiti zdravstveni sistem Srbije. Bolnica raspolaže sa 930 kreveta, od toga 250 na odeljenju intenzivne nege, što je u ovom trenutku najznačajnije. Tamo će raditi 1600 zdravstvenih radnika koji dolaze iz kliničkog centra Srbije. Ajde, predlažem da poslušamo u stvari šta je rekla premijerka Srbije jutros na otvaranju. Uradili smo za 4 meseca nešto što ranije nismo mogli da uradimo za 40 godina. Otvaramo danas još jednu novu bolnicu, veliku, ogromnu, prelepu bolnicu. I kao što mi kaže direktorka ove bolnice Tatjana Adžić, razmišljam sada i jedva čekam da obučem ovaj beli mantil i razmišljam o tome kako ću da vodim ovaj svemirski brod. I u poređenju sa najvećim brojem naših bolnica, svim onima koje nismo otvorili u poslednje 2 godine, a tu pre svega mislim na klinički centar Niš, ova bolnica zaista jeste svemirski brod. Hvala ti lepo, Nataša. Hvala najlepše. Bila je to naša Nataša iz Beograda, odnosno Knez Mihajlo. Videli ste kako izgleda Beograd posle 17 sati. Da, i očekivano ljudi šetaju i nije im ni ograničeno kretanje. Dakle, ograničeno je samo rad. I to ne svih, ali uglavnom svih prodavnica i kafića. Ono što može da radi, da vas podsjetim još jednom, jesu prodavnice prehrambene i naravno pumpe i apoteke. Tako će biti i sutra i preko sutra. Brat Siniše Malog, brat Ane Brnabić, brat Aleksandra Vučića. I tako, ta braća, svi oni nekako jesu prisutni u javnosti poslednjih godina zbog sumnjivih radnji u kojima su navodno učestvovali. I da li je to bio trenutak da se u celu političku priču i svaku drugu uvede još jedan brat? Ni korona, ni ekonomija, ni Kosovo. Srbija ima mnogo veći problem, a on se zove... Gojko Đilas. Ko je Gojko Đilas? Ste sad možda da nas ubedite da je neko ko se zove i preziva Gojko Đilas, brata Aleksandra Vučića? Neće to ići. Prezime ne odgovara. Kako je bilo ko u Srbiji, ali u ovom slučaju Đilasov brat, stekao toliko bogatstvo koje se meri u 29 stanova, lokala. Dakle, zapamtite još jednom ovo lice. Kako je to brat lidera stranke Slobode i pravde Dragana Đilasa postao tema broj 1 u prorežimskom delu javnosti? I još bitnije, kako je imovina Gojka Đilasa postala pitanje od državne važnosti i glavna tema u Skupštini Srbije?
Naprosto proizvodnja neprijatelja. Znači, ovo što se nama dešava, to je životinska farma. Ko nije čitao, nek čita. Ko nije gledao, ima crtani, pa može i na crtanom da vidi. Bukvalno mi živimo životinsku farmu. Znači, sada je Vučić dobio jednog konkurenta ili ga stvara ovim metodama. Mislim da Vučić ima tu jednu dvostruku strategiju. Prva je da kaže, evo šta rade braća ovih drugih, ko je tu neko meni nešto da zameri, čime stvara tu priču o tome da su svi oni isti, pa kad su već svi isti, onda što bi se zamerali jednima da bismo iste doveli na vlast. Gojkov, tako reći kolega Andrej Vučić, odavno je najpoznatiji brat u ovoj zemlji. Ja mislim da svi znate kako izgleda Andrej Vučić. Znate samo iz razloga što je brat predsednika Srbije. Vidite, o tajkunskoj braći se ne govori. To otvara pitanje je li čitava priča oko Đilasa spinovana kako bi se relativizovala uloga koju Andrej Vučić ima u naprednjačkom sistemu vladanja. Drugi deo njegove strategije je upravo u tome da opoziciju nekako skoncentriše na Đilasa. Znači da Đilas se tom negativnom kampanjom stvara kao pozitivan lider opozicije, a pošto je Đilasa lako oblatiti u medijima, onda na taj način Vučić dobija ono što ja inače volim da zovem politička mica trakalica. Kako god okrene, on dobija. A priču je okrenuo i sam Đilas, Dragan, napisavši juče, samo da znate, Gojku je danas rođendan. I za kraj, kako da priča o Đilasu prođe bez Gorana Vesića? Zamenik gradonačelnika Beograda izjavio je da će grad sledeće nedelje podneti krivičnu prijavu protiv NN lica kako bi tužilaštvo ispitalo ko je umešan u navodnu korupciju tokom izgradnje mosta na Adi. Prorežimski mediji već upućuju na to da je krivac ko drugi nego Dragan Đilas. A možda čitavu priču začine i sa Gojkom. Marko Novičić, Televizija Nova. Izvini, tu magičnu reč. Neće vam stvarno niko odbiti, pogotovo ne onaj kojim je stalo do vas. Njome ne samo da ćete popuniti prazninu stvorenu u jednoj duši, već ćete impresionirati sagovornika, kažu, i stvoriti čvršću i iskreniju vezu. E, stiglo je izvini. Narodna skupština prekjuče. A ovim nezavisnim medijima N1 i Nova S, antisrpskim medijima, nema tu trunke nezavisnosti i njih može opisati samo jedna rečenica. Domaći izdajnik, strani plaćnik. Hvala. Pravičan profesor bi rekao sedi jedan. Predsjednik se u ime stranačke koleginice sinoć na radioteleviziji Srbije izvinjava. I ja molim sve ove ljude na koje su se odnosile, ne mogu da kažem uvrede, ali te teže reči, ja ih molim izvinjenje u moje ime i u ime partije koje pripadam. Danas u Batajnici premijerka Srbije ponosna na predsjednika stranke. Jako je dobro to objasnio. Izvinio se u ime stranke. Mislim da su pogrešili. Mladi su, naučit će. Mislim da je to nekorektno. To nije trebalo da se desi. To oni više, verujem, neće raditi. I ja sam zbog toga zaista izuzetno zadovoljna i na to ponosna. Osuda napada na medije stiže i od Ane Pisonero, portparolke Evropske komisije. Za nas je izuzetno važno da novinari mogu da rade svoj posao bez ikakvih pretnji, nasilja i ugrožavanja, kako bi građani imali pristup svim informacijama. Mi pozdravljamo osudu ovih napada i pretnji od strane vlasti i očekujemo od Srbije da stvori atmosferu u kojoj će postojati sloboda izražavanja bez smetnji. A je li izvinjenje dovoljno da se radeći svoj posao ne okrećemo preko ramena? Mi, nažalost, moramo uvijek da se osvrćemo preko ramena kad radimo svoj posao, ali gest izvinjenja nije često viđen u našoj politici i mora se kao takav gledati sa pozitivnim predznakom. Dakle, to je dobar čin. Ali u isto vreme mi vidimo, na primjer, predsednika odborničke grupe Srpske napredne stranke koji pohvaljuje mlade poslanike Srpske napredne stranke u kritici nekih medija. I to samo po sebi govori da tu neka nedoslednost postoji. Ne, ništa se nije promenilo. Zato što je jutros, dakle, ta kampanja nastavljena na ovim televizijama. Dakle, jutros na Pinku 40 minuta iste te priče ponavljanja istog jezika, istog svega. To izvinjenje predsjednika SNS-a od sinoći, pošto sam shvatio da se izvinjavao predsjednik SNS-a, nije se izvinjavao predsjednik Srbije, je na nivou, znate, ono u kući kad vas neko bije, pa vi kažete, pa vam kaže, e, izvini, kao preterao sam, razumem, e, tako ja doživljavam kao od koga je
Dobro je, ali zaista bi taj čovjek jednom trebalo da počne se ponaša kao predsjednik Srbije. Nakon predsjednikovog izvinjenja novinarima ostaje ipak nejasno. Jesmo li i dalje izdajnici i strani plaćenici koji rade na antisrpskim medijima? Onako, pitam za kolegu. Đuro Svilar, Televizija Nova. Udruženje dramskih umetnika Srbije uputilo je otvoreno pismo predsjedniku Skupštine Srbije Ivici Dačiću i upozorilo da se državni parlament sramotno koristi za napade na umetnike. Od Dačića je zatraženo da osudi i zaustavi pod navodnicima, dakle, citiram, blaćenje, pretnje i progone upućene umetnicima zbog razlike u mišljenju čija je sloboda garantovana Ustavom. Završen citat. Iz Skupštine Slobodne Srbije upozoravaju da su uvrede umetnicima pokazatelj odnosa vlasti prema kulturi, zakonima i Ustavu. Godinu dana imaju građani da sebi odgovore na pitanje da li oni zaista žele da daju platu predstavnicima vlasti koji ih na ovaj način predstavljaju, pre svega ne radeći svoj posao po zakonu, ako zakoni uopšte važe. Dok oni se smrzavaju satima ispred COVID ambulanti, uplašeni za svoje zdravlje, za svoj život, ali jednako uplašeni za koricu hleba koju treba da zarade u jednoj sveopštoj i svetskoj krizi, i zdravstvenoj, i ekonomskoj, i duhovnoj, njihovi predstavnici šta rade? Proteruju glumce iz Srbije, novinare nazivaju domaćim izdajnicima, doktore iz crvenih zona, nazivaju rušiteljima društvenog poretka. Kako smo mi, to je stvari neka naša greška i to je ono kako ja gledam na to, kako smo im dozvolili da je samo taj njihov, po znacima navoda, patriotizam jedini pravi i ispravan. Ovo sve drugo je, koristit ću njihove reči koje ne razumijem šta je znače, drugosrbijanci, autošovinisti i tako dalje i tako dalje. Čekam taj trenutak kada će, kao što su stavljali one table sa imenima ratnih zločinaca, kad će početi skidaju table Branislava Nušića, Isterije Popovića, verovatno u nekom trenutku i Duška Kovačevića, da li će oni postati drugosrbijanci i autošovinisti? Naš gost u prvom delu emisije je novinar Đorđe Vlajić. Đorđe, lepo što si među nama. Evo, da počnemo odavde od ovog pitanja koje je Bane postavio. Kako smo dozvolili? I ko je dozvolio? To je prosto uzurpacija javnog prostora koja ima neku istoriju i trajanje. Ako smem da podsjetim da je tu vrstu diskursa ili prostakluka u Skupštinu uneo Šešelj 90-ih, kada je izabran ovaj prvi višestranački parlament i kada je postao jedini poslanik svoje stranke, izabran nekim dodatnim izborima ili ponovljenim izborima u Rakovici. I onda se ta epidemija prostakluka širila i to ne samo verbalno, nego i gestom i ponašanjem. I došli smo do situacije da je sada javni prostor uzurpiran na način koji postaje teško podnošljiv. Količina netrpeljivosti, on, ako smijem da parafraziram ili da zloupotrebim naslov knjige pokojnog akademika Andreja Mitrovića, ovo je postalo vreme netrpeljivih. Ne postoji ni minimum tolerancije prema onima koji misle drugačije, niti želja da se saslušaju njihovi argumenti. Ovo je jedna ogoljena, brutalna, primitivna propaganda koja služi za to da veliča režim, ključne ljude u režimu, odnosno ključnog čoveka režima, i da oblati, unizi, omalovaži, povredi, šta god. Sve one koji misle drugačije ili koji nisu poklonici ove vrste vlasti, ove vrste društvenog ambijenta. Ali ono što hoću da te pitam, da, stiglo je izvinjenje sinoć javno na RTS-u. Predsjednik se izvinio u ime stranke i svih onih ljudi koji su juče izgovarali, odnosno ovih dana, razne uvrede na različite adrese. Pitaću te i za izvinjenje, ali ću pre svega da te pitam obrazloženje, recimo, za Seku Sablić. Da. To je bio intervju, izrazito politički intervju. Ali naravno da je strašno da se prema jednoj takvoj umetnici bilo ko odnosi na taj način. Ono što hoću da te pitam, kako smo dozvolili da svako ko ima bilo kakvo mišljenje, koje u nečemu, ne mora uvek i u svemu da bude različito od onoga što je mišljenje vladajuće stranke,
je odmah neko ko je politika, politički. Kako je politika i kako je politički zapravo postala reč koja je sada jednaka kao najružnija moguća reč kojom se najviše i najčešće vređaju politički, ne politički protivnici, nego oni koji drugačije misle od mainstream politički. Ja mislim da ovaj režim nema političke protivnike, on ima samo neprijatelje. I prema svima koji su kritični ili drugačije razmišljaju se ponaša kao prema neprijateljima. Ja mislim da postoji jedna bitna distinkcija između protivnika i neprijatelja. Protivnika možeš da poraziš ili šta god već, ali neprijatelja moraš da uništiš. I ja mislim da kako se ovi ponašaju što su sada na vlasti, da oni uništavaju sve ono što smatraju svojim neprijateljima i stvaraju jedan ambijent koji je teško podnošljiv. S druge strane, rekao bih da se do paroksizma dovodi uzurpacija moći i politika se predstavlja kao nešto što je fuj. Da, ali ako nije u njihovim rukama. Kao da se oni ne bave politikom. Kao politika je nešto nedozvoljeno, time se bave naši neprijatelji koji nas hoće da skinu sa vlasti. A kako se zove onda ovo što se sprovodi u Skupštini? Dakle, politika je jedno i drugo. Koja je to reč? Reč je koja? Vlast. Vlast je u redu, a politika nije u redu. Pa, politika vlasti je u redu. Ako to posmatramo iz ugla onih koji su u Skupštini. A sve ostale politike nisu u redu i nisu ispravne. I zato se prema njima ponašaju tako. Mada iskreno govoreći, to što mi sada gledamo u Skupštini, mene ne podsjeća na parlament uopšte. Prvo, ta grupa ljudi koja tamo sedi i koja svaki dan nešto priča kad zasedaju, najmanje se bavi onim što bi parlament trebalo da radi. A drugo, rekao bih da ta mala gledanost ili ne znam, ja ne znam u stvari ko to gleda. Dobro, gleda se. Neke podatke, ja imam neke podatke, doduše nisu najsvežiji, ali u principu prenosi Skupštine su kada je mirna atmosfera, kada nema mnogo vređanja, malo gledan program. Do mere da se tu ne isplati platiti reklamu, recimo. E sad, ali kad tako pogledaš i kad to vidiš, onda šta to sada znači? Jesmo li mi stvarno sada svi u tom reality životu gde postoje te reality pravila? Jer i svi ti programi se gledaju na isti način. Krv, znoj, svađa. To je nametnuto i prosto ima tu propagandnu funkciju da zameni percepciju javnosti nečim što je projekcija, tuđa projekcija stvarnosti i života. Ali će ti reći, odmah čim govoriš o realitiju, da će reći to nije naš izum, to je izumeo Dragan Đilas. Dakle, dozvolili ste da Dragan Đilas to izume, niste ga tada kritikovali, gospodo, evo vam ga, i mi imamo realiti i pravo na realiti. Tačno je, kako bih rekao, jedan od postulata inaugurisanih u neko prošlo vreme propagande je da se ona bazira na jednoj tačnoj činjenici, na jednoj koja je lako proverljiva, na jednoj činjenici o kojoj svi nešto znaju, a sve ostalo je gola laž ili konstrukcija. Tako da ovdje tačno je da je Đilas imao prste u tome da veliki brat dođe u Srbiju i još neki ljudi koji su bili vrlo zadovoljni što se to emituje na tom programu. Međutim, i ta varijanta franšize, to je izmišljeno negde napolju, to je bila franšiza, nije to autentični izum ovdašnje, je bila zabavište deči u odnosu na ovo. Iako je u to vreme skandalizovalo nekim elementima javnost, ali u odnosu na ovo što se sada vrti kao reality. Reality je legitiman televizijski format i ne mora da bude ta revija prostakluka koja se sada valja na nekim televizijama sa nacionalnim frekvencijama. Svetske mreže prave reality programe koji su i obrazovni ili ne znam, imaju neke druge elemente zabave i predstavljanja i poruke koje su prihvatljive. Predstavljaju određene socijalne grupe, što god. Mislim, reality program je, ajde da ne budemo, da ne idemo daleko, i ova mlada dama koja popravlja ljudima kuće po Srbiji. Tako je. Ali taj način i ta poruka je potpuno drugačija. Da.
Zašto ne radimo to? Pa to sve može da se podvede pod reality, međutim, postoje različite namere u reality. E, a sad, kad smo kod namera, zato hoću da te sada vratim u nešto što je reality ili realnost, šta god. Kada se toliko često ponovi prezime jednog čoveka, a to se dogodilo u Skupštini, ja nisam brojala, ali Dragan Đilas je pomenut u Skupštini jednoga dana u ne znam koliko puta, na način na koji je stvarno, mnogo sam puta i pročitala kasnije neke ljude koje ne možete nikad dovesti sa Draganom Đilasom u vezu, niti sa politikom Dragana Đilasa, ali ozbiljnu zabrinutost da taj čovek stvarno i njegova porodica jesu u ovom trenutku u velikom problemu. To je... Đilas i ljudi čija se imena vrte po parlamentu, koji su napadani, su u suštini poruka drugima da i oni mogu doći u takvu situaciju, da može neko drugo ime također da se zavrti. I cilj je da se zastraši javnost, da se zastraše ljudi koji bi javno istupili, da se onemoguće ljudi da slobodno kažu ono što misle, bez bojazni da će da im se sruči lavina nekih uvrede ili prostakluka i na takvom mestu kakav je parlament. A tamo smo čuli stvari koje su zaumne. Mislim, i ne pripadaju pristojnom ambijentu, a kamoli parlamentu koji bi morao imati neku višu meru dostojanstva. Uostalom, ono što mi sada posmatramo kao skupštinu, odnosno kao parlament, više bi trebalo gledati kao neku vrstu proširenog glavnog odbora ili Skupštine Srpske napredne stranke i još nekoliko prirepaka tih stranaka koje su tu i gledati neke ljude koji svakodnevno se ponašaju kao da debatuju na nekom partijskom sastanku. Ali sa druge strane, isto tako ćeš čuti, a mi stvarno moramo da razmišljamo o tome da smo zemlja koja je imala ubistvo premijera, i to pred parlamentom, dakle, pred vladom. Sa druge strane, stvarno ćeš čuti više puta i ozbiljnu, kako da kažem, ozbiljan osjećaj neke krivice ponekad u nama izaziva i to da li mi dovoljno pričamo predsjedniku koji je stvarno ugrožen i da li zbog toga što se toliko u tom realitiju živi da je sve moguće, sve dozvoljeno i da će se na to svakako svi navići. I kada vidimo i ovo da postoje braća s jedne, evo sad postoje braća i sa druge strane, ima li granice, ima li mere? Hoćemo li jednog dana stvarno se probuditi i reći kao, ne znam, u Trumanov šovu, mislim, kako će se završiti ovaj naš Trumanov šovu? Sociolozi bi rekli da ta vrsta posrnuća i krize nema dno u stvari. Taman se nadamo da se stiglo do dna i da ne može gore, ono se ispostavi da može gore i da može da se potone dublje. I teško je očekivati u državi u kojoj je vlast uzurpirala sve poluge moći, koja u suštini nema ni jedan korektivni faktor. Ja čak za korektivni faktor ne uzimam ni ovo što se zove međunarodna zajednica, koja ima neke svoje račune ovdje i toleriše ovo što se ovdje događa, zato što gleda da isposluje svoje interese, jer se u svetu barata i radi na interesnoj osnovi pre svega, a ne na osnovi simpatije. Dakle, u jednoj zarobljenoj državi je sve mogućno. I ono što je krhka nada da ljudi neće podleći tome i da ih to neće zastrašiti, da se neće povući, da neće ućutati, da će uvijek biti dovoljno ljudi koji će da kažu ono što misle i da se otvoreno ne slože sa ovim u čemu žive. Jer, rekoh malo pre i ponovit ću tu oporu istinu da socijalne krize, a Srbija je u dubokoj socijalnoj krizi, duboko je podeljena, nemaju dno i uvek može gore. Sa druge strane, mi stvarno znamo, to je jedino što znamo, a to je da je ovde korupcija nepregledna, bezgranična i dugotrajna. I kada sve to saberemo i kad se priča o korupciji, kad se izgovori ta reč, čini se kao da je apsolutno devalvirana i da više ona nema nikakvu težinu, zato što se toliko često puta govori unazad mnogo godina i decenija, da više niko valjda nije osetljiv na to, nego razmišlja kako kome da da neki dinar da bi završio neki posao.
Ali kada dobijemo priču da će biti pokrenut krivični postupak, odnosno neki postupak, čuli smo sada zamenika gradonačelnika sledeće nedelje, oko koruptivnih radnji koje su, eto sad već postoje kao dokazi, a svih ovih 8 godina nisu negde postojali, koji su sada tu negde i da će to biti već sledeće nedelje. Da li očekuješ da ćemo na isti način dobiti odgovore i za sva ona pitanja koje su neki drugi ljudi postavljali, pa ne moraju biti istinita. Dakle, za svu ovu braću o kojima smo pričali do sada. Ja tu nekako prepoznajem dva nivoa priče najmanje. Jedan je proizvodnja afera kojom se zatrpava svakodnevica. I menja se dnevni red. Na dnevnom redu nije stanje u ekonomiji, nije sloboda govora, nisu mediji, nije to približavanje, odnosno usaglašavanje sa standardima, demokratskim standardima Europske unije. S druge strane, rekao bih da je na svakoj toj aferi koja se pominje, koja se pompezno tako javno otvara, odnosno otvara u javnom diskursu, na probi je uverljivost vlasti, odnosno poverenje. U suštini, veruješ ljudima, odnosno vlasti, onoliko koliko je u stanju da uradi ono što je obećala. Mi ćemo se lako uveriti da smo čuli svakakva obećanja ovde koja su odzvanjala jedno vreme u javnosti i posle se ništa nije dogodilo. Upotrebljena je situacija, neki događaj ili neko ime da se napravi buka u javnosti koja je trebala da pokrije nešto drugo. Ja mislim da u principu ljudi ne veruju mnogo u te afere i meni je u pameti anegdota od pre nekoliko godina. Sticam okolnosti, sam sedeo u nekoj čekaonici. Na klupi su bila neka dva čoveka pored mene. Jedan je držao jedan od ovih tabloida u rukama. Na naslovnoj strani je otvorena bila afera sa ogromnom fotografijom nekog od ministara. I onda su oni žučno raspravljali o tome da li je to tačno ili nije tačno što piše o ministru. Pa onda nije dovoljno to, probali mene da uvuku u svoju raspravu. Sam ja upitao čoveka koji mahao tim tabloidom, koliko splatio ti te novine? On mi reče koliko evra, toliko ti vredi ta istina. Da. Da. Pa moram da te pitam onda koliko misliš da će trajati crnogorska vlada? Ne mogu da ne pitam zato što je Crna Gora dobila vladu, iako je to u nekom momentu posle svega što se dešavalo posebno poslednjih dana i žučnih rasprava, evo, desilo se. Nekako, jel te sve to podseća na one dane kada se i ovde dugo čekalo ili dugo borilo protiv jednog sistema, pa onda se desila neka koalicija koja je kasnije se snašla tako kako se snašla ili se nikad nije ni snašla. Hoće li crnogorska vlada i ljudi koji su sada tamo zapravo iskoristiti nečija iskustva ili ako uopšte imaju šta da nauče od komšija, recimo nas? Ja bih bio jako oprezan kada je reč o prognozama trajanja nove crnogorske vlade koje treba koliko do kraja dana da bude. Tako, ja mislim da je usvojena, da je proglašena. Da, nisam posljednji sat i po vremena. Dok smo nas dvoje razgovarali. Ovo što ja vidim kao neslaganje unutar vladajuće koalicije, to je, rekao bih, stvaranje nekih tenzija i zauzimanje nekih pozicija za raspodelu ukupne moći u društvu. Mada mislim da su svi ljudi koji su na ovoj strani koja treba da formira vladu svesni dubine problema sa kojima će se suočiti. Ne bi iznenadilo ako se ova ekspertska vlada tretira sada u dobrom delu javnosti i među ljudima koji sebe smatraju poznavaocima kao neka vrsta prelaznog rešenja ili kratkoročnog rešenja. Ja bih se dohvatio one dosetke da prelazna rešenja znaju da potraju jako dugo. Tako da sačekamo da vidimo kako će oni to da urade. Iz onoga što je mandatar rekao, ako se skine nanos emocija sa toga, vidi se razumevanje
problema sa kojima će ta vlast da se suoči. I ako nešto bude uticalo da ta vlada traje kraće nego što bi bilo što je predviđeno mandatom, to će verovatno biti rešavanje tih problema i pretpostavljam nepristajanje na to, a mislim da je to potrebno, da postoji jedno pravilo kada se rešavaju krize, kada se započne rešavanje teških situacija, da bolje ne dođe odmah. Da obično bude malo gore ili malo više gore da bi se došlo do bolje. Ako dođe odmah, onda znači da je nešto sumnjivo. Hvala lepo što si danas bio među nama. Bez obzira na nepovoljnu epidemiološku situaciju u zemlji i na Kopaoniku je veliki broj skijaša došao na otvaranje zimske sezone, smešteni kapaciteti su poprilično puni, a hotelijeri uveravaju da uz sve protiv epidemiološke mere koje su na snazi nema straha od širenja virusa. Ako je suditi po početku zimske sezone na Kopaoniku, skijaši se ne plaše korone. Jedva su dočekali i veštački sneg samo da izađu na svež vazduh i stanu na skije. O koroni se mnogo ne razmišlja. Na Kopaoniku radi samo jedna žičara, ispred koje je poprilična gužva. Skijaši, kao što možete da vidite, se trude da održe distancu bar u dužini svojih skije kako bi sprečili širenje koronavirusa. Ne plašim se iskreno, ali ima neki ljudi koji nose maske. Na svežem smo vazduhu, to je važno. Se čuvate od korone, se plašite svega ovoga? Da, maska je tu. Pa, naravno, se koji se ne plaši, ali se čuvamo. Maska, kapa, naočare, rukavice, valjda će pomoći. Bojite korone? Ne, čuvamo se. Atmosfera je dobra, jedino što je malo gužva. Jedna staza radi, u suštini sneg je okej, eto. Zadovoljna sam, jedva smo dočekali sneg i da dođemo malo na skijanje i tako. A jel ima nekog straha od korone, malo od cele situacije? Pa, iskreno nema. U suštini ja lično sam stalno na polju, nosim bandanu i to je to. Mislim da sad ne trebaju neke mere da se uvode kada smo na stazama, jer svako ima naočare, masku i svako se čuva i to je to. Hotelijeri i ugostitelji već 6 meseci rade u izmenjenim okolnostima zbog pandemije koronavirusa, pa su dodatno pojačali zaštitne mere za zimsku sezonu. Tokom doručka i večere gosti se snuže ponaosob. Dakle, svaki gost bude od strane osoblja usmužen i to naravno ne znači da je na uštrb kvaliteta hrane i piće koje je na zavidnom nivou kao i uvek. Ta hrana se priprema sveža, što naši kuvari vole da kažu a la minut, ali iza barijere koja štiti i zaposlene i goste i obezbeđuje upravo te najviše moguće mere higijene zaštite. Tako da garantujemo svakom gostu da će ući u potpuno dezinfikovanu sobu, a kontinuirana dezinfekcija svih zajedničkih prostorija se takođe vrši tokom čitavog dana i noći. Novi hoteli su shodno nepovoljnoj epidemiološkoj situaciji u zemlji dozvolili gostima da ukoliko se razbole promene rezervisane termine za odmor, a pojedini su spremni da vrate novac. Za predstojeće novogodišnje praznike još uvek nema planiranih proslava, ali ukoliko se situacija promeni, hoteli su spremni za tradicionalne novogodišnje dočeke. A u temama dana o lažima i izazovima online školovanja u Srbiji. Ostanite uz nas.